pobednika tu. I dalje američke firme kontrolišu taj Vijetnam i eksploatišu rudna bogatstva Vijetnama. E to vam je isti princip, jer i dalje te multinacionalne kompanije, iako su dovele sad taj Wagner, one i dalje, to je samo jedan podatak da oni nisu zaraćene strane, niti strane u konfliktu, već zajedno sarađuju. E to vam je na Balkanu. Oni koji ne shvataju šta se dešava na Balkanu, šta se dešava u Africi, šta se dešava dalje u svetu, neće ni shvatiti ovu situaciju na Balkanu. Znači, i dalje našetaju ovde na Balkanu, kroz vekove, da će Rus da nam pomogne, naravno, ima svoj interes energetska bogatstva, ima svoj interes preko Kineza da nas eksploatišu, jer to je najveća fabrika te oligarhije Kina. Zašto? Pogodni ljudi rade za ništa, robovi sistema i uništavaju sve. Znači, to vam je kao polje skakavaca. Ko je uništio ovde našu trgovinu, našu proizvodnju? Pa Mira Marković, Slobodan Milošević, koji su uvezli Kineze. Nije ih Vučić uvezo. Ne da ja branim Vučića. Da, oni su došli negde oko 97. čini mi se da su došli tad prvi Kinezi. Jesi ti bio svestan tad u to vreme? Ja sam bio svestan. Da, ja sam... i oni su tad došli i počeli su na buvljacima da prodaju. Jeste. Tako dalje. Da bi sad imali već svoje tržne centre, a da ne pričamo o investicijama, bankama, kreditima i ostao. Ja odlazim od te hiperinflacije. Moja majka je bila privatnik. Ja odlazim odavde videći da su Kinezi uništili proizvodnju, našu trgovinu. Odlazim gde? U Francusku. Nalazim se u legiji stranaca, Afrika. I isto to identično vidim u Africi. Znači, dolazak Kineza i uništavanje, znači, francuskih proizvoda i svega onog što ta država može da proizvede i taj narod da funkcioniše. Znači, identična procedura. Pričam 95. godine. Ti si bio, eto, mlađi si od mene, ali si video i to. Gde je tu norma? Gde smo mi tu, Srbi? Koga mi čekamo? Ameriku, Rusiju da nas spasi? Ama ljudi, probudite se. I krenite nešto da radite u vašim životima, jer ovo je više nesnosno. Toliko su vas sa tim iluzijama odvukli, da li u Hollywood, da li u Rusiju, da li ne znam ja na koju stranu. Probudite se, vi propadate zahvaljujući tome što imate jedan ogroman priliv neznanja. Počnite da istražujete i da vidite o čemu ja pričam.